Još jedan raport odavde sa pruge. Evo ovako da se okrenem. Tu iza mene, 7 km dalje, je 25. decembra 2022. godine. Dogodilo se teška nesreća. Znate, o tome smo pisali. Izvrnula se cisterna, ostavila je 19 tona amonijaka. Prema nekim analizama, malo je trebalo da se okrene i cisterna sa 37 tona, što bi izazvalo veliku tragediju. Mnogo toga smo od tada pisali, objavljivali, pisali pisma, pitali, bili na terenu. Zbog toga smo jednog dana, ja i dečko koji radio sa mnom, 4 sata bili u pritvoru. Sve je to prošlo. Tamara Škembović iz CINS-a nam je dala posle dužeg vremena kompletne rezultate istraživanja. Nedavno je u Doboju održan jedan seminar. Jedna tema bila je prevoz, transport zapaljivih materija. Jedan od izvestilaca, koji je ujedno i veštak, upravo rekao to, da je velika sreća i da je izbegnuta velika tragedija. A tada sam u nekoliko navrata se obraćao svima, i infrastrukturama Srbije, i ministarstvu, i tužiocu, sa gospođom tužiocem, tužiteljkom, sam kontaktirao u nekoliko navrata. Predmet je po rukama jednog mladog čoveka, tužioca, i on je dao jednu informaciju koju nije bilo ničega posebno. Poslednji put kada smo se čuli, rekao je da se čeka još jedan izveštaj veštaka i da će se uskoro javiti. Evo, ja sam ovde na ovoj pruzi na kojoj se tamo kod Sopotskog Hana dogodilo to što se dogodilo. Da li da se igramo brojke? Koliko je vremena prošlo od tada da izveštaja nema? Tek evo odavde sa ovog mesta. Šta drugo mogu da vam kažem, osim da ću nastaviti da istražujem. Malo me čudi što o ovoj tragediji niko drugi više ne piše. Ni pirotski, pogotovo, a ni oni beogradski novinari. Ne pišu ni o rekonstrukciji pruge. Da li je ovo naše, tu pirotsko ili čije, ne znam, i koliko bi značilo da se bezbedno ide ovom prugom, da se obraćaju kao nekada i putnički vozovi i ekspresni vozovi. Sve je značajno, ali treba ne hrabrost, već profesionalnost da bi se o tome pisalo, pitalo i tražili odgovori. Ja sam Nenad Pavanović.